Poštovani gledaci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. U večerašnjoj emisiji čućete koje odluke su usvojene na današnjem zasedanju gradskog parlamenta. Među njima je i odluka o korekciji cene grejanja, tako da će računi korisnika gradske toplane sada biti uvećani za 12,5%, što je bilo neminovno zbog energetske krize. A čućete kako se globalna ekonomska kriza odražava i na lokalnu privredu. Gost Hronike je Dragan Kostić, predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot. On je za našu televiziju govorio i o konferenciji Regionalni razvoj prekogranična saradnja koju komora organizuje i ove godine. Stručnjaci preporučuju vinogradarima da, ukoliko nisu, obave berbu grožđa u prvom nekom periodu bez padavina. I o tome govorimo u večerašnjoj hronici. Čućete i šta ćemo moći da naučimo i vidimo u noći istraživača u Pirotu. Ovim i drugim temom u narednih 30 minuta na početku Vesti dana. Odbornici Skupštine grada usvojili izveštaj o izvršenju budžeta za prvu polovinu godine i odluku o povećanju cene grejanja. Rast inflacije je najprimetniji kod životnih namirnica. Kako rešiti problem pravdanja odsustva dece iz vrtića? Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Lokalni parlament zasedao je danas, usvojene su odluke iz različitih oblasti, između ostalog usvojena je odluka o pristupanju izradi strategije za mlade i akcionog plana, a dalje o povećanju cene daljinskog grejanja, davanju zakup poslovnog prostora apotekarske ustanove Pirot. Među značajnijima je i izveštaj o izvršenju ovogodišnjeg budžeta za prvu polovinu godine. Odbornici Gradske skupštine na današnjoj sednici usvojili su izveštaj o izvršenju budžeta grada za prvih šest meseci. Budžet grada koji iznosi 2 milijarde 625 miliona 699.000 dinara za prvih šest meseci ove godine ostvaren je sa 54,72% u delu prihoda, a 43% u delu rashoda. Već sada se može govoriti o dobroj realizaciji budžeta za prvih devet meseci, ali i rebalansu budžeta o kome će se odbornici izjašnjavati na narednoj sednici skupštine, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Mi ćemo polovinom oktobra predložiti odbornicima rebalans budžeta. Taj rebalans će biti sa povećanjem prihoda od negde 250-260 miliona dinara i imamo već mnogo zahteva budžetskih korisnika, ali imamo i nekih ideja da maksimalno što je moguće više izdvojimo novac i za realizaciju nekih investicija. Planirano je da otvoreni plivački kompleks isplatimo u celosti sledeće godine, a pokušat ćemo da već kroz ovaj rebalans odvojimo što je moguće više sredstava i da sada isplatimo negde 60-70 miliona dinara više nego što smo planirali za ovu godinu, tako da oslobodimo sredstva za budžet za 2023. godinu. Planiramo da pomognemo i sportu, i medijima, i ustanovama kulture, ima tu mnogo zahteva zaista i od škola, tako da će, nadam se, da bude interesantna tema polovinom oktobra rebalans budžeta za 2022. godinu. Ono što je najvažnije, što je na neki način odgovor na vaše pitanje, da ponovim, realizacija prihoda je sasvim dobra, realizacija rashoda u granicama planiranog. Usvojena je odluka o izradi strategije za mlade i akcionog plana za naredni petogodišnji period. Usvojena je odluka o izmeni odluke o mesnim zajednicama koja predviđa da u radu Saveta mesnih zajednica učestvuje 30% više predstavnika manje zastupljenog pola. Zbog broja birača u tim malim mesnim zajednicama gde može biti problem da se nađe i žena koja će biti na listi, upravo zato smo tu izbornu listu sa tri člana Saveta mimo išli, tu je samo preporuka da to treba da bude i jedna osoba manje zastupljenog pola, ali da bude obavezujuće za one savete koje imaju pet ili sedam članova, a to je preko 100 do 1000 i preko 1000 birača. Ako savet ima pet članova, najmanje jedna
osoba ženskog pola, a ako ima 7 članova, najmanje 2 osobe ženskog pola. Naravno, u savetu ako ima 7 članova, zamislite da se nađe 7 žena. Tu će morati 2 muškarca manje zastupljeni pol. Usvojene su i odluke o formiranju jedinica civilne zaštite opšte, ali i specijalizovane namene za uzbunjivanje na teritoriji grada. Poslovni prostor apotekarske ustanove Pirot biće dat u zakup u cilju prevazilaženja finansijskih problema u kojima se ova ustanova nalazi. Odbornici su usvojili odluku o naknadi dela troškova boravka deca u predškolskoj ustanovi, čiji osnivač drugo pravno ili fizičko lice, kojem je predviđen isti odnos u sufinansiranju kao u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Imenovani su direktori pojedinih preduzeća i ustanova, Davor Lazarević za direktora istorijskog arhiva, Slaviša Svilarov za direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta i Bratislav Ćirić za direktora javnog preduzeća Gradska toplana. Usvojena je i odluka o povećanju cene daljinskog grejanja od 12,5%. Čuli ste, cena grejanja biće povećana za 12,5%. Toplana se priprema za početak nove grejne sezone. Završava se javna nabavka za snabdevača gasom koja je na stručnoj proveri, kaže Bratislav Ćirić, direktor Gradske toplane Pirot. Povećanje cene usluga gradske toplane je minimalno u odnosu na povećanje cene energenata na tržištu, kaže direktor toplane Bratislav Ćirić. Mi smo planom i programom pre nekih 20-ak dana, kada smo bili u obavezi da uradimo izmenu plana i dostavimo Skupštini, predvideli cenu trenutnu komprimovanog prirodnog gasa ispitivanjem tržišta, međutim ta cena se iz dana u dan menja. Vidjet ćemo kako će proći javna nabavka, ali to će biti i nekoliko dinara više od toga, tako da dolazimo do toga da je naš trošak za energent u odnosu na prošlu godinu bit će veći za nekih 30%. Mi smo cene podigli za svega 12,5% i naravno obratili smo se osnivaču za dodatnu subvenciju za održavanje likvidnosti, nabavku energenta i izmirenje onog čuvenog KFE kredita iz koga polako izlazimo. Za dodatne subvencije ja se nadam da će nam grad to odobriti. Ugovor koji toplana potpisuje sa dobavljačem gasa garantuje bezbednost na godinu dana, kaže Ćirić, dodaje da mazut ostaje rezervni energent. Zato smo sada, čuli ste na Skupštini, izmenom i dopunom plana i programa našeg poslovanja opredelili određena sredstva za prevoz mazuta, ako zbog poremećaja na tržištu ili poremećaja u snabdevanju ili eventualno ekonomskom opravdanošću da koristimo mazut, da budemo spremni i da možemo u svakom trenutku da pokrijemo i naše postrojenje na mazut. Predstojeća zima donosi brojne izazove i neophodno je imati plan pomoći namenjen građanima i institucijama koji gradska uprava razrađuje. Formirana su 3 podtima. Jedan je tim za ublažavanje efekata energetske krize namenjen najugroženijim kategorijama stanovništva. Zadatak je da obezbedimo ogrev za najugroženije, da obezbedimo hranu i eventualno novčanu pomoć za plaćanje nekih socijalno-komunalnih usluga. To je, dakle, za sad neki plan, aktivnosti smo razradili i treba uskoro da dođemo do tog detaljnog plana. Najteže nam je da odredimo kriterijume i broj ljudi kojima ćemo pomoći. Kriterijumi treba da budu jasni i transparentni. Tu očekujemo najveću pomoć od Centra za socijalni rad i od Crvenog krsta. Drugi neki tim se bavi problematikom rada naših institucija, dakle škola, ustanova kulture, objekata za sport, da prilagodimo potrebama u tom trenutku kada se javi kriza, da omogućimo uštedu potrebnu i da vidimo kako da prezimamo u zimu na najlakši mogući način. I treći pod tim je vezan možda za neke dugoročnije priče, a to je energetska tranzicija grada zaista, ka obnovljivim izvorima energije, ka tome da budemo što je moguće samostalni kad je u pitanju energija. Dodaje da grad već sada izdvaja značajna sredstva za unapređenje energetske efikasnosti kroz različite mere i programe. Pirotska toplana jedna je od 36 u Srbiji koja kao glavni energent koristi gas, a tek polovina ima i mogućnost prelaska na korišćenje nekog drugog energenta. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović kaže da su obezbeđeni energenti za sve toplane u Srbiji i da grejna sezona počinje na vreme. Ona je još jednom istakla da je za buduću energetsku stabilnost Srbije značajno da se pravovremeno završi izgradnja gasovoda Niš-Dimitrovgrad. Trenutno svim toplanama na teritoriji Srbije fali 3200 tona koje se nalaze u upravi za energente, tako da dobit će isporučeno i to u narednih nekoliko dana. Znači, svi imaju sve. Dakle, imaju gas, imaju mazut, imaju, ne znam, neke koriste, na žalost, još uvek i lož ulje. Svi su obezbeđeni sa svim što im je potrebno. Kad govorimo o tome koliko smo bezbedni, ako govorimo o samom gasu, dakle, mi smo uradili sve što možemo da uradimo ili što smo mogli da uradimo da se pripremimo
za ovu zimu koja je takva kakva jeste u celoj Evropi pa i kod nas. Postoji određeni krizni planovi, postoji i mora da postoji mogućnost substitucije, zato smo nabavili i drugih energenata jer prosto moramo da ih imamo za situaciju da se nešto desi. Ali ovako gledano mi to imamo. E sad, to je ono ove sada zime. Ono što sam pomenjala i u uvodu, šta je za nas važno, dakle mora da se završi na vreme Niš-Dimitrovgrad sledeće godine. U novembru mesecu ide zakup kapaciteta, dakle, sa Azerbejdžanom kako bismo sledeće godine mogli da kroz Niš-Dimitrovgrad imamo minimum 1,4 milijarde metara kubnih gasa od drugog dobavljača. Dakle, to je nešto što će nam sledeće godine sigurno dati sigurnost i stabilnost. U eri globalizacije svako odskakanje na svetskom tržištu utiče na rad multinacionalnih kompanija, snabdevanje, troškove, cene. U narednim minutima o ekonomiji Vanja Mijalko bila je ovog prepodneva u Ugovornoj okružnoj privredni komori Pirot. Iz Ugovorne okružne privredne komore Pirot stižu i neke lepe vesti, pričamo ovog jutra o privrednoj situaciji u Srbiji, u Pirotu, ali i o tome šta će se sve dešavati u regionu. Najavljujemo i konferenciju za kraj godine. Moj sagovornik je dr. Dragan Kostić, predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirotu. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da počnemo od ove teme, kakva je trenutno privredna slika u Pirotu, u Srbiji. Pa dobro se držimo, koliko bih ja mogao kažem, kakva je kriza i izazvana i COVID-om, pandemijom COVID-19 i ovo što se dešava u Ukrajini, sve je to izazvalo rast inflacije svuda u svetu. Mi od juna meseca do juna 2021. 2022. inflacija je bila otprilike 12%, sada se malo više zaugtava, negde 2% mesečno, ali najviše kod hrane, gde je 3%. Tako da, verovatno ćemo imati smanjen priliv i sve ono što se dešava do kraja godine, sve u zavisnosti koliko će ova ratna dejstva trajati u Ukrajini, koje utiču i na međunarodni lanac snabdevanja, gde je došlo do najvećeg povećanja cena, i na cenu hrane koja se povećava, koju ostalo mi svi tim možemo da vidimo, cene na malo rastu. Ali s druge strane, dobro se držimo u odnosu na kako su neki prošli u svetu. Mislim da privreda, naročito Pirota, je dosta zdrava. Došlo je do povećanja industrijske proizvodnje u celoj Srbiji, tako da nije to veliki rast, ali u svakom slučaju nije negativno. To je ono što se tiče Srbija. Što se tiče samog regiona, postoji veliki disparitet između Beograda i regiona, naročito Pirotskog okruga i Pirotskog regiona. To bi trebalo da imamo neke mere koje ćemo pripremiti kao komora, predložiti, koje bi mogle da budu u pravcu bržeg regionalnog razvoja. Upravo zbog toga mi je ovo sad šesti put pravimo i konferenciju koja se zove Regionalni razvoj preko granična saradnja, i mnogi radovi u prethodnom periodu su obrađivali ovu temu. E sada moramo da imamo next, kako da kažem, sledeći korak, gde ćemo se potruditi da ono što su naučnici napisali mi pretvorimo u neku operacionalizaciju, da pretvorimo neke konkretne korake i šta treba preduzeti na regionu da bi došlo do povećanja blagodeti u svakom slučaju. Kada govorimo o ovoj temi i konferenciji, uvek je nekako pominjamo jer je zaista veoma važna, prikupljaju se i poeni. Koja će biti glavna tema sada? Znamo da smo i ranijih godina u toj međunarodnoj i prekograničnoj saradnji govorili o COVID-u. Šta će se sada, na što je zapravo fokus? Četvrta industrijska revolucija je nešto najznačajnije sada što se dešava i ona se polako zahuktava. Sve ono što su predvideli još izdavali sa 2018. godine, gospodin Schwab i njegova ekipa, to se polako dešava. Mi treba da imamo znanja šta je to internet stvari, treba da imamo znanja šta se sve dešava u oblacima, šta je ono što, koja digitalizacija je nama potrebna, tako da ćemo mi verovatno napraviti neke seminare ili uputiti naše članice da posete virtualne seminare koji se toga tiču. Mislim da je to je sad pravi put, tu ne treba mnogo, osim povećenog znanja, nije skupo znati šta će se dešavati i šta treba svaki od privrednih subjekata da preduzme da bi se polako približavao četvrtoj industrijskoj revoluciji koja uveliko je krenula.
Što se tiče samih privrednika u Pirotu, komora nije bilo previše predavanja, ovde da kažemo uživo, ali ste stalno u kontaktu sa njima, kako oni reaguju na celu ovu situaciju, u kontaktu ste i sa sindikatima, socijalno-ekonomskim savjetom. Pa evo, u svakom slučaju ovde se održavaju sjednice socijalno-ekonomskog savjeta, imamo to, ovde je sedište u komori i Unije poslodavaca Srbije, znači na jednom mjestu smo mi, svi oni koji su zainteresovani za privredu, koji se bave privredom i koji treba da ju pomognu, oni su ovde. U svakom slučaju je za nas je najvažnije da naše članice stabilno posluju. Kada se dođe do nekih poremećaja, mi se trudimo da svi zajedno nekako tome pomognemo koliko možemo u okviru naših mogućnosti i u svakom slučaju naše članice imaju osjećaj da su deo jedne privredne porodice koja na neki način pokušava da im olakša poslovanje. Saradnja sa Privrednom komorom Srbije se nastavlja, vi ste da kažemo ogranak ovde, šta je ono što se trenutno na nivou Srbije radi, a što može da se preslika i na lokalu? Evo, danas je počela veoma značajna konferencija gde će prisustvovati više od 200 privrednika iz celog sveta i Srbije, ona se dešava u hotelu Hilton dva dana i tu se baš govori o poboljšanju lanca snabdevanja, temi koja mislim da je veoma aktualna u četvrtoj industrijskoj revoluciji i primjena četvrte industrijske revolucije u globalnom lancu snabdevanja, olakšanje transporta i sve ono što se desilo zatvaranjem luka kineskih ili azijskih zbog COVID-a, sve to prouzrokalo velike probleme i povećanje cena. Sada se razmišlja kako tehnologija i digitalizacija, veliki broj podataka koji se učitavaju u trenutku mogu da pomogu bržem i jeftinijem transportu. Da li se radi to i na mnogim drugim poljima, da sve sada ide preko interneta, znamo da se, evo upravo to što kažete, 21. vek je, tehnologije napreduju, mnogo je lakše sada. U svakom slučaju treba da povećamo naša znanja zajedno sa i gradskom upravom, sa Pirotskim okrugom, Privrednom komorom Srbije, moramo da podignemo znanja i onih koji sada rade, znači i onih koji se spremaju da rade, i mladih, a u svakom slučaju ne smemo propustiti trenutak da budemo aktualni, naročito zbog privreda. I što se tiče konferencije, samo da kažemo, do kada mogu svoje radove da zainteresovani predaju, na koji način? 4. je novembra konferencija, mogu da ih predaju sve do 1. novembra, mi očekujemo, poslali smo, kao i svake godine, bit će međunarodna, imamo više 7 država koje će učestvovati, podršku Akademije nauka Srbije, s koje pod čim podkroviteljstvom to radimo, i eto, spremamo se za to. Hvala najlepše. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste predsednika Ugovorne okružne privredne komore Pirot, Dragana Kostića. Brojne teme nastavljamo sa brojnim aktivnostima da pratimo koje se dešavaju u komori. Popis stanovništava, domaćinstava i stanova u Srbiji počinje 1. oktobra i trajeće do 31. Sve informacije o popisu dostupne su na sajtu Republičkog zavoda za statistiku i na sajtu popis2022.stat.gov.rs. Infocentar popisa počeo je sa radom 15. septembra. Građani mogu da potraže informacije i odgovore u vezi sa popisom od dežurnih operatera svakog dana od 8 do 20 sati pozivom Infocentra na broj telefona 0800 444 4005. Pozivi su besplatni sa fiksne mreže Telekoma Srbije i mobilnih mreža. Popis finansiraju Evropska unija i Vlada Srbije. Da li može da se promeni način pravdanja odsustva dece iz vrtića? U dečijem dispanzeru kažu da mora da se promeni sadašnja praksa. Sada se odsustvo dece pravda predškolskoj ustanovi opravdanjem koji izdaju pedijatri dečijeg dispanzera. Često zbog velikih gužvi lekari više vremena provode pišući opravdanje nego baveći se dijagnostikom, kaže direktor Doma zdravlja dr. Radovan Ilić. Apeluje na upravu predškolske ustanove Čikajova Zmaj da ova problem reše na odgovarajući način, na zadovoljstvo dece, roditelja, ali i lekara koji rade u dispanzerima. U predškolskom dispanzeru u Pirotu rade 4 pedijatra.
Osim zbrinjavanja bolesne dece u dve smene, radi i savjetovalište za odojčad i predškolsku decu. Problem koji je uočen, kaže direktor Doma zdravlja Pirot dr. Radovan Ilić, su svakodnevni administrativni poslovi koje moraju da obave lekari zbog pravdanja odsustva bolesne dece iz vrtića i škola. Prema Ilićevim rečima, pokrenuta je inicijativa načelnika predškolskog dispanzera da se odsustvo pravda na adekvatan način, posebno kod dece koja pohađaju vrtiće. Tu po meni treba učiniti dodatne napore i napraviti dogovor, pre svega mislim na predškolsku ustanovu, jer tu zbog primjene nekih novih propisa u njihovom poslovanju insistira se na zvaničnom pravdanju odsustvovanja dece iz vrtića, dok kod škola je učinjen značajni pomak, pa tu uglavnom roditelji igraju glavnu ulogu u pravdanju izostanaka učenika. Nešto slično bi po meni trebalo da se desi i kod predškolaraca. I dok u školama odsustvo đaka pravdaju roditelji, u vrtićima i kod predškolaca neophodno je opravdanje iz dispanzera, čime se stvaraju veće nepotrebne gužve, kaže Ilić. Cilj izdavanja lekarskih potvrda zbog odsustva dece treba svesti na nivo da ne trpe ni sistem ni roditelji. Ilić napominje da je neophodna međuinstitucionalna saradnja za rešavanje ovog problema. Konkretno, potrebno je da predškolska ustanova Čekajova Zmaj donese odluku kojom ne bi bilo neophodno dostavljanje opravdanja za odsustvo ukoliko dete nije bilo ozbiljno bolesno. Čisto u cilju izdavanja nekakvih potvrda, namerno kažem nekakvih potvrda, koje vrlo često i retrogradno, bez prvog kontakta roditelja sa, odnosno deteta sa pedijatrom, po ozdravljenju obavezno idu kod pedijatra da bi on sad formalno pisao neko opravdanje zašto dete nije išlo u vrtić. Treba ovde po meni pokrenuti tu neku inicijativu, pre svega od strane pedijatara, da se dogovorno sa predstavnicima predškolske ustanove učini taj neki pomak i da se nađe neko zajedničko rešenje. Ja ovo namerno apostrofiram upravo iz razloga što su naši kadrovski kapaciteti jako ograničeni. Velike gužve koje su bile u ranijem periodu zbog epidemije koronavirusa su smanjene, a svakodnevno se radi na dijagnostici, odnosno radi se trijaža, kako bi se deca preusmerila na dalje ili kućno lečenje. U nastavku tema iz oblasti poljoprivrede, početak jeseni je vreme za berbu grožđa. Neki vinogradari su ovaj posao već obavili. Većina njih svoje zasade vinove loze gaji za sopstvene potrebe. Tih zasada je poslednjih godina, nažalost, sve manje. Opominje podatak da je od nekadašnjih 2000 u pirotskom kraju sada oko 150 hektara pod čokotima vinove loze. Napušteni vinogradi žarišta su cikade, koja je uzrok zlatastog i crvenog žutila. Tako da su to uslovi koji pogoduju za razvoj ovog oboljenja i koje nam stvara velike probleme zadnjih nekoliko godina. Ako se ovako nastavi, znači mi za nekih desetak godina možda ćemo ostati samo sa po nekim čokotom možda oko okućnice. Malo je dodaje i mladih koji su zainteresovani za vinogradarstvo. Na prinos utiču i vremenski uslovi, a trenutno nestabilno vreme sa padavinama posle sušnog perioda nepovoljno utiče na ove zasade. Stručnjaci preporučuju vinogradarima da u prvim danima bez padavina obave berbu jer dolazi do pucanja pokožice, do stvaranja uslova za pojavu botritis, odnosno sive truleži koja desetkuje znači, prinos. Samim tim sa povećanjem tog kišnog talasa, odnosno sa kišnim talasom, sa učestalim tim kišama dolazi i do razvodnjavanja, da kažemo, soka, odnosno šire u samim bobicama, tako da šećer koji bi trebalo da bude prisutan u samoj bobici sa povećanjem tog vodenog taloga se daleko smanjuje i na taj način vino koje se kasnije dobija je daleko ispod proseka, znači šira, tako da moramo malo da radimo i korekciju što se tiče toga. Za to su potrebne dodatne količine šećera, nestašica ove namirnice može biti problem i za vinogradare. Neki su već obrali svoje zasade, a prva slika ovogodišnjeg prinosa je šarenolika. Pa sve zavisno od lokaliteta do lokaliteta, od uslova koji su bili u toku godine, odnosno samih agrotehničkih mera koji su vinogradari sprovodili u svojim vinogradima. U suštini gledajući, vinova loza je ipak na neki način u nekom proseku
možda nešto malo ispod proseka, ali tu je znači, na tom višegodišnjem nivou. Za što bolji prinos važna je primjena osnovnih agrotehničkih mera, ali i dodatnih u zavisnosti od vremenskih uslova. Posle berbe obavezno je mineralno đubrenje u toku jeseni, na svake 3 do 4 godine i ubacivanje stajskog đubriva, kažu stručnjaci. Tehnička škola Pirot obeležava 144. godišnjicu od osnivanja. Dan škole biće obeležen različitim aktivnostima. Ova škola osnovana je kao prva srednja škola u okrugu 30. septembra 1878. godine i tada je nazvana Trgovačko-zanatlijskom. Tokom godine je menjala ime, školske zgrade, obrazovne profile, ali je uvek pratila potrebe zajednice, privrede i tržišta rada, kažu u ovoj školi. Ističu da je danas prepoznata kao perspektivna, što dokazuje broj đaka koji se svake godine interesuje za upis u prvi razred. Evropska noć istraživača i ove godine biće organizovana i u Pirotu. Slogan ovogodišnje manifestacije je Ulice pod svetlom nauke. Noć istraživača u Pirotu po četvrti put organizuju grad Pirot i gimnazije uz podršku Prirodno-matematičkog fakulteta iz Niša. Na manifestaciji će učestvovati i ekonomska i srednja stručna škola kao i muzej Ponišavlja. Biće održana u petak od 17 sati do 22 sata. Na platovu ispred Doma kulture i Pirotske tvrđave biće postavljeno 12 štandova. U slučaju loše vremena manifestacija će biti održana u Sokolani gimnazije. A evo kako se gimnazija priključuje ove manifestacije. Kroz različite aktivnosti naučnog karaktera, ali i zabavnog, pokušat ćemo da približimo posebno mlađim našim sugrađanima, osnovcima, nauku i značaj izučavanja nauka. Od 12 štandova, koliko će ih biti na trgu, naša škola ima 8 štandova. Na svim ovim štandovima bit će naši učenici, gimnazijalci, koji će izvoditi određene eksperimente, sprovoditi određene projekte u zavisnosti o kom predmetu je reč. Pored prirodnih nauka ima i jezika, ima i scenskih umjetnosti i umjetnosti uopšte. Dakle, ovo jeste promocija nauke, ali i promocija stvaralaštva istraživanja uopšte. Peti Lužnički Megdan biće održan od 7. do 9. oktobra u Babušnici. Ova manifestacija sada se organizuje kao Lužnički Sky Race, tehničko-planinsko trčanje u sklopu Nacionalne lige Srbije. Učestvovaće 102 trkača iz 10 zemalja. Staza je dugačka 26 km sa 1600 metara uspona. Start je 8. oktobra u 8 sati u centru Babušnice i vodi put Stolske planine i njenog najvišeg vrha. Hvala vam što ste i ove večeri pratili Hroniku. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijetno večer.